Mogu li da uđem? Pa, već ste ušli. Učinilo mi se da ste rekli slovo. Tako je, učinilo vam se. Jer nisam slobodno. Jer nisam slobodno. Danas je nedelja, ja ne primam pacijente. Ali ja nisam vaš pacijent. Ne? Ako ste vi? Ja sam Adolf. Adolf. Da, a prezime? Hitler. Adolf Hitler? Da, tačno. Nikad čuo. A mi se zaista do sada nismo upoznali, ali mislim da je sada prava prilika. Izvinite, gospodine, ali ja radim na sređivanju materijala za svoju novu knjigu. I nemam vremena ni za kakav razgovor, ni za kakvo upoznavanje. Ali ovo je hitno. Hitno za koga? A za mene? Za nju? Koga je nju? Moju devojku Kristinu. Ona ima velikih teškoća. A, ne, sa vama? Ne. Ali doći će čim se nas dvojica dogovori. Vi morate znati da ja nemam slobodnih termina u sljedeća 3 meseca. Ja jednostavno više ne primam nove pacijente. Molim vas, vratite se nekog drugih učenika ili kolega. Ali ne. Vi ste najbolji. A njen slučaj je toliko težak da nam samo vi možete pomoći. Doktore Freud, ne odbijajte nas. Došli smo čak iz Minhena. Za 9 dana moramo nazad i vi nam morate pomoći u tih 9 dana. Ali vi, gospodine, jednostavno ne želite da me čujete. Ali ja nisam slučajno odabrao Beč. Znao sam. I živite ovdje. Ali ne, nova knjiga. Ali znam sve vaše knjige na pamet. Doktore Freud, ja vas obožavam. Vi ste prorok novog vremena. Čitao sam vašu knjigu Psihopatologija svakodnevnog života. A čitao sam i tumačenje ova. I čitao sam sve brojeve godišnjaka za psihopatološka i psihoanalitička istraživanja u kojima su objavljeni vaši radovi i radovi onog Junga. Junga! Ne pominjite mi to! Palac! Pominjite! Tog palaca! Palac! A slušao sam i vaša predavanja o neurozama. Već sam tad želeo da vam pričam, znate, da vam kažem koliko vas cenim i koliko vam se divim, ali nisam skupio hrabrost. Šteta! Tad su me se odricali svi u naučnim krugovima. I svaki glas podrške mnogo mi značio. Pa, eto, znajte da sam oduvek verovao u vas i u psihoanalizu. Zato vas molim, kao vaš rani sledbenik, da me ne odbijate i da pomognete moje djevojci, moje buduće verenici. Ali rekao sam vam pa neku termin. Pa platit ću pošteno. Evo, 2 put više nego što je vaša satnica. 9 dana. 9 dana i su više kratak rok, ja ne znam da li ću uspjeti da postavim dijagnozu, a kamo i da započnem sa lečenjem. Ne umanjujte svoje sposobnosti, doktore Freud. Pa dovoljno je da pacijent pred vama samo otvori usta, razumete. A vi već znate da li krivica leži u njegovom ocu, majci ili podsvesti. Hajde, dosta laskanja. Navikao sam na poricanje i optužbe. Pa dobro. Znači, pristajete da nam pomognete. Da, drugo preostaje. Izvolite.
Dakle, o čemu se radi? Ne znam, znate, kako da počnem. Od početka? Da, od početka. Pa vidite, problem je vrlo ozbiljan i nesudan. Tiče se, znate, psihe moje devojke, a ja bih rekao da su korijeni problema u njenoj prošlosti, detinjstvu u njenom odnosu sa ocem, znate, i sukobu sa majkom, jer ona... Polako. Nisam tražio od vas da sami postavljate dijagnozu, pitao sam vas za činjenice. Dakle, o čemu se uopšte radi? Vidite, znate, njena krivica je u tome što ja s njom, mislim, hoću da kažem da je to sama nemoguće i trebalo bi je brzo izlečiti. Šta hoćete da kažete? Vidite, jednostavno nismo uspjeli. Niste uspjeli šta? Pa ono kao muškarac i žena. A pokušali ste? Da. Ali nije išlo. Mislim, ona je to onemogućila zato što je stalno mislila na stvari koje su mene dovodile u nemoguću situaciju. Polako. Vi znate šta ona misli dok je sa vama? Pa znam. Jednostavno znam u čemu je njen problem. I govorila mi je o tome, znate. O čemu vam je govorila? Pa, govorila mi je, znate, o svom detinjstvu. I o tome da je sa 10 godina. Sa 10 godina? Više voljela... Šta? Oca nego majku. Da, i? Pa to nije normalno! Pa to nije prirodno, mislim. Ja sam u tim godinama više voleo majku. Mislim, to je logično za mene. Da, sakam. Pa znate, odmah sam shvatio da je ona nekako, kako da kažem, zakočena. Zato što je u detinjstvu bila više vezana za oca. A tako, dakle, ona je nekako i suviše zakočena i nije vam dopustila da idete do kraja. A pa sad... Nije bilo baš tako. Nego kako? A ona je dopustila, znate. I čak želela da idemo do kraja. I čemu je to problem? Problem je u tome što ja, znajući za njena psihička opterećenja i znajući za to da ona od mene na neki način očekuje da ja, znate, joj zamerim oca, ja u tim okolnostima, znate, nisam mogao. To se desilo jednom ili više puta? Pa, bilo je 17 pokušaja. 17, baš? Da. 16 puta u Binkenu i juče jednom ovdje u Beču u hotelskoj sobi. Znate, mislio sam da će se ona u Beču nekako opustiti, znate. Ali opet smo doživjeli poraz. Zato sam i došao ovako nenajavljenu nedelju. Mislim da njoj samo vi možete pomoći. Njoj? Da, njoj. A problemi su izgleda sa vaše strane. Šta hoćete da kažete? Vi insinuirate da sam ja kriv. Ja vas pošteno plaćam da izrečete moju devojku, a ne da me vređate! Polako. Ne dozvoljam da me optužujete! Polako, gospodine! Hitler! Polako, gospodine Hitler! Vidite, kad se pojave problemi u toj seksualnoj komunikaciji između muškarca i žene, ja moram da razgovaram i sa muškarcem i sa ženom, kao da je problem i u jednom i u drugom. A zašto? Pa, zato što se ti problemi mogu rešiti samo zajedničkim angažmanom. Bez obzira ko je kriv. Bez obzira. Da, dozvolite za to da i sa vama i sa njom razgovaram kao
sa pacijentom. Pa zašto i sam vam se? Pa upravo sam vam objasnio zašto moram vas bolje upoznati da bih mogao da vam pomognem. Dobro, ako je tako. Izvolite mi dati svoj kaput. I izvolite reći nam moj krevet. A zašto nam krevet? Ma da se bolje opustite, lepše, lakše opuštenje ćemo razgovarati. Dobro, dobro. Mislim, iako ne mislim da sam pacijent, ali mislim ako je to za Kristinu i njeno izrečenje, da, pristajem. Izvolite. Je li u redu ovako? Da. U redu. Možete slobodno staviti ruke na grudi ili na krevet. Ako će vam tako biti, je. A zgodnije mi je na krevetu. Da. No, da počnemo od početka. Jeste. Eto, i vi prezime. Adolf Hitler! Pa već ste mogli da zapamtite. Kada ste rođeni? Napunio sam 30. O, 30, zlatne godine. Ime majke? Klara. Klara. Ime oca? Alois. Alois. Da li je Kristina vaša prva devojka ili ih je bilo još? Hajte, molim vas, pa imam 30 godina, mislim. Dakle, pre toga ste imali odnose sa drugim devojkama, ženama? Pa naravno da sam imao. A za koliko njih? Pa sam mnogo njih, znate. Znate li broj? Broj, 7. 7. Pa sad oko 7. Oko 7. A kako se ovo prva? Elsa! Ali možete reći ono ništa! Mislim, skoro ništa, znate. Ona je bila sobarica u kući mojih roditelja, znate, i ona je jednostavno poslužila. Poslužila za šta? A za moje uvođenje u taj ženski svet. Dakle, do sada ste spavali sa 7. Oko 7. I da li je sa nekom od njih bilo problema? Na što mislite? Mislim da li ste sa svakom od njih imali uspešno odnosno na popis? Pa sa svakom. Mislim, mogu da kažem za sebe, znate da sam pravi muškarac. Da. Opišite mi vaše prvo večer sa Kristinom, vaš prvi pokušaj. A kako mislite to da vam opišem? Opišite mi nešto više o njoj. O njoj? Pa, ona je udovica. Da, profesorka klavira. Da? Upoznali smo se na jednom koncertu u Minhenu pre 3 meseca. Da. A bila je to ljubav na prvi pogled. Da. Mislim, odmah sam bio neodoljiv. 7 večeri za redom išli smo zajedno u bioskop, da bih je ja 7 večeri pozvao kod sebe na piće. I naravno, pristale. Da? Pa posle 2 čaše pića, počeli smo da se skidamo. I kad smo se skroz skinuli, ona je počela da prigovara kako joj je hladno, kako je pokrivač grebe, kako ta soba užasno izgleda, da se u njoj ne može ni spavati, a kamoli voditi ljubav. Pritom je bez prestanka spominjala svoje roditelje. Kao i to da je očekivala da će nam biti mnogo lepše. Posljedica svega toga je bio Kurzschluss. Posle su se stvari ponovile još 15 puta na isti način. Mislim uz male nijanse. Na kraju kada sam vidio da stvari ne idu bolje, predložio sam da dođemo u Beč, iznajmimo sobu ovde u hotelu i ovde pokušamo. Ali ona je bila isuviše nervozna. Doktore Ford, recite mi, možete li vi njoj stvarno da pomognete? Samo brzo, doktore, mislim, ovo stanje je neizdrživo. Ja više nemam živaca ni za nju, ni za seks, ni za promašaj. Samo još malo strpljenja i sve će biti u redu. Da, molim vas, nama je svaki dan bitan. Mislim, znate li koliko košta hotel i sve te štete našo pozorište? Molim vas, neka
Neka vaša devojka dođe u utorak tačno u 12, a vi sutradan u 11. Znači, ja u utorak, a ona u sredu, jel? Obrnuto. A da. There's just one place for me near you. It's like heaven to be near you. Times when we're apart, I can't face my heart. Say you'll never stray more than Ja, kuco, besmisleno. Nije besmisleno. To je jedini i najbrži put do tvojeg izlečenja. Ali kuco, ja nisam bolesna, ja sam najnormalnija žena na svijetu. I ti samo misliš da si normalna. A znaš zašto misliš da si normalna? Zašto? Zato što nemaš pojma o psihoanalizi, o psihozama, neurozama, o Edipovom kompleksu, o erogenim telesnim zonama i o libidu. Ajde, ako znaš, reci mi šta je to libido? Re, mi, fa, la, si, do, kuco! Eto vidiš, zato što ne znaš šta je libido, ne možeš da ostvariš pravi odnos sa mnom. Otkud ti to da ne mogu? Ako misliš da ne mogu, a ti probaj. Ajde, kuco, da svucimo si, ugasimo svetlo, pa probaj, možda ti uspeš to. Joj, svucimo se, ugasimo svetlo, joj, eto, vulgarna prostakuša. Eto šta sam ti, za tebe je to seks, za tebe je to pravi odnos. Pa tako sam radila sa svojim pokojnim mužem i sve je bilo u najbolje... Ne spominji mi tog primitivnog trgovca i ne nazivaj to što je bilo između tebe i tog neandertalca polnim odnosom, jer u to ne mogu. I ne želim da poverujem. Tek ćeš sa mnom saznati šta je to pravi odnos. Prava ljubav. Joj! Joj! Kuco! Ali tek kad prođeš lečenje kod doktora Freuda. Uopšte ne znam šta ti hoćeš od mene. Šta ti hoćeš od mene? Po mišljenju doktora Freuda, a i po mom ličnom mišljenju, naš seksualni odnos blokiraju tvoja opterećenja iz prošlosti, tvoje detinjstvo i činjenica da si više volela oca nego majku. I šta je tu čudno? Šta je tu čudno? Kad sam bila mala, otac me nikad nije tukao. A majka jeste. Otac me nije terao da se udajem. Majka jeste. Uopšte ne znam šta je tu čudno. Eto vidiš, to su tvoji problemi. Ne vidim, ja tu kuco nikakvih problema. Kad budeš popričala sa doktorom Freudom, imat ćeš ih više nego što si sanjala. Nemam nameru da idem kod tog šarlatana, jer se osjećam sasvim zdravo i normalno. Da si normalna! Ne bi tako glasno vikala! Pa da si zdrava, mi ne bismo doživjeli toliko poraza. Mi? Kuco, hoćeš da kažeš da smo mi doživjeli poraz? Hoćeš molim? Jeste, kažem mi, da bi tebi bilo lakše. Ali ne zaboravi da je moja krivica mnogo manja od tvoje. I ne zaboravi da sam ja bio uspešan sa svim drugim ženama. O, ja sam bila uspešna sa svojim pokojnim. Rekao sam ti da ga ne spominješ! There's just one place for me near you. It's like heaven to be near you. Times when we're apart,
hours could be spent near you. I'd be more than content near you. Rekao mi je da sam bolesna. Da, ili tako nešto šta je. I da zato nas dvoje za te ne možemo... I Baš vam je to rekao. baš tako. I rekao je da je za sve kriva moja prošlost i moj otac i nekakva podsvest. Da? Da. I šta vi kažete u tome? Ma ja mislim da je on malo nespretan i neiskusan, znate. Da. Ali kad sam čula da vi kao stručno lice mislite da tamo nešto nije u redu, znate, ja sam počela i sama da sumnjam. A? Sam ja stvarno kriva. Mislim da niste. Ne. A zašto ste onda željeli da dođem na ovaj razgovor? Pa da bismo se dogovorili kako da mu se pomogne. Ali, znate, vi ste celim svojim bićem okrenut ka vama. Najveći cilj, njegov najveći problem. Da. Izvolite. Prostite. Ako saznam više stvari o vama, lakše ću moći da pomognem njemu. Tako je, da. Samo vi lepo lezite. Volite ga. Čujte, sviđa mi se. Morate uzeti u obzir. Znate da je moj muž umro pre 6 godina. I da ja od tada nisam bila ni sa jednim muškarcem. Pa konačno sam upoznala Adolfa. I taman kad sam ja za te pomislila, evo, opet ću živeti kao sve druge žene. Dogodilo se to da mu nije uspelo ni prvi put, ni drugi, ni peti, ni 10, ni 15. Vidite, ja sam sad pomalo već nestrpljiva. Da li možete da me razumete? Da, shvatim. Da li to znači da sa mnom nešto nije u redu? Ste 6 godina. Posle smrti svoga muža, malo nestrpljivi i nervozni, znate da ste sasvim nervozna, normalna žena. I stvarno to mislite? Stvarno. Ali, da bismo rešili Adolfov problem, moramo iskreno porazgovarati o najintimnijim detaljima vaše veze. Vidite. Bravo. Pametna glavnica. Sad. Da?
ljudska seksualnost je najprirodnija pojava u ljudskom životu. I bez nje čovječanstva je ne bi ni bilo. Ali kada se na tom planu pojave jasnoće, do rješenja se može doći samo iskrenošću. Ja mislim da želite da Adolf jednoga dana postane muškarac koji će moći da vas zadovolji. Doktore, ma, apsolutno. Da. Tako. Opišite mi vaš prvi sastanak sa njim. Njegov pokušaj. Kako? Čekajte, kako mislite to da vam ispričam? Sve onako kako je bilo najsitnije. Pa što normalno ne znam kako da počnem. Da, od početka. Da, on je već pričao o toj vašoj večeri. Tako je, tako. Ja nisam uspjela da čujem i vašu verziju. Da, pošto vas je 7 večeri za stolice vodio u bioskop. Konačno vas je pozvao u jedan piće. A ne, ja sam predložila da idemo na piće. Da. I onda je on, kako da, ja sam, mislim, ne znam što sad dalje da vam pričam kad on jednostavno nije mogao. Pa ja njega. Da, on je odmah uzvratio poljubic. A kako je počeo sa skidanjem odjeće? Pa ja skinula sam prvo svoju haljinu, pa onda njegov prsluk. Možete li da se svetite šta ste pritom govorili? Rekla sam, ovdje je vruće. Ajde da se malo skinemo. Ajde. Da se skinemo. Pa smo počeli da se mazimo, pa milujemo. I taman kad sam ja pomislila da će on svakog trenutka živnuti, jer shvatate? Dogodilo se to! Šta? Ono kod njega beživotno. I onda? Pa onda je počeo prigovara kako mu je hladno, kako ga pokrivač grebe, kako je njegova soba toliko mala da se u njoj ne može voditi ljubav. Onda je rekao nešto jako ružno u vezi sa mojim grudima. Šta? Da grudi ove veličine teško ne zadovolji muškarac. Glupost. Da su vaše grudi pravo veličine. Vi stvarno to mislite? Stvarno. Ja zapravo mislim da je svaka veličina grudi prava veličina. Kristina! Kristina, neko da bismo pomogli Adolfu? Da? Nas dvoje moramo da se dogovorimo kako da mu pomognemo. Jeli? On mora da govori istinu, a slutim da me je lagao. Ma da, on voli sebe da prikazuje u najpišem svetlu. Da, pa svakako bez sumnje, pa svi mi to volimo. Ali kada se u tome pretera... Moja nova knjiga. Kada se u tome pretera, prestaje se biti zrela ličnost. Istinu o njemu moramo doznati od njega samoga. A za to postoji jedna dobra metoda. Onda bi morali da se svi zajedno dogovorimo. Šta treba da radimo da biste vi ponovo bili srećni? Znači, vi verujete da ću ja ponovo biti srećna?
Adolfe, ti si malo dete koje ne zna da laže. Ponovi za mnom. Ja sam malo dete. Ja sam malo dete. Koji ne zna da laže. Koji ne zna da laže. A sad, Adolfe, polako otvori oči i odgovaraj iskreno na moja pitanja. Adolfe, koliko ti je godina? Ha? Oliko. Ajde, pokaži čiki. Oliko. 6 godina. 6,5. 6. Lepo, Adolfe. A ko je tvoj najbolji drug? Klaus. Ako ima Klaus, ima godina. 7. Pa lepo, Adolfe. Ja sam tvoj prijatelj Klaus. Ajde da si igramo loptu, Klaus, imbecilu, jedan mrzim loptu. Ali ja bih možda htio da si igramo loptu. Jo, idiota. Igrat ćemo sa onoga što ja kažem. Ja sam ovdje glavni. Dobro, Adolfe. Moj Klaus. Igrat ćemo se kauboja i indijanaca. Ura, ja ću biti kauboj. Ne može! Ja sam kauboj, a ti indijanac. A zašto, Adolfe? A da mogu da te skalpiram na kraju. A indijanci skalpiraju, Adolfe. Nema smanja. Evo ti puška. A ja ću imati pištolj. Tićom! Prljavi indijanci, tićom! Sve ću vas pobiti. Medoliki, neće moja zemlja. Ja ću ti gledati moje zlato, moja piso. Moj umeri, prljavi indijance. Odleću ti skal. Adolfe, ti si malo dete. Ti si dečak, Adolfe. Ti si dečak. Mama! Da. Koliko ti je godina, sine? 17, mama. 17 godina. Adolfe, ja sam tvoja mama. A jesi li srećan, sine? Tužan sam, mama. Zašto tužan? Pa, zato što ja želim da budem pevač. Želim da svi čute kad ja pevam. I da mi posle aplaudiraju, mama. Da se opera sva raspadne od aplauza. U čemu je problem, sine? Problem je u tome što moj idiotski otac hoće da ja budem državni činovnik, a ja hoću da budem umetnik. I on mi ne dozvoljava da uzmem časove pevanja. Mama! Ja ću da se ubijem. Nemoj, sine! Pa mama će znasti mamu. Mama će nagovoriti tatu da ti dozvoli da uzimaš časove.
časove pevanja. Ovako, mamo, toliko, mamo. Ajde, sada mi otpevaj nešto za moju dušu, duša. Oj, mamo. Ti si, mama, ona je jedina publika. U crnoj noći, punoj tame, mračni čovek traži grob. Misli bude srcu same, teška njega, misli bol. Se mora sad, matka zbriso po sveta, sprati mora teški ja, sprati mora teški Adolfe! Ja sam tvoj dragi otac. Kako se zovem? Alojz, tata. Bravo. Ja sam tvoj dragi tata. Alojz! Ja kažem, za tvoje dobro, da ti moraš da budeš državni činovnik, da imaš miran život, veliku platu i da se na kraju oženiš, kao što sam se ja oženio tvojom lepom mamom. Ili tata, ti me ne razumeš. Ja ne želim da budem državni činovnik. Neću. Imam 18 godina i znam šta je najbolje za mene. Tata! Ubit ću se, ako me na to natješ. Ali vidi ne, nešto moraš da radiš, nešto moraš da budeš Slikar! Biću slikar. Sedi, tata. Malo digni glavu, tata. Tako, tata. Zar nije divan crtež? Da, lepo. Akademiju likovnih umetnosti. Pa da, sa svojim crtežima i slikama. Zašto sa svojim? Zašto nisi uzeo crteža od nekog ko zna da crta? Ja sam, I šta su rekli profesori iz komisije? Otvorili su me 2 puta. Onda? Šta si onda radio, sine? Onda sam bio moler, pa skitnica, kao vojnik u ratu koji smo zbog gluposti izgubili. Ti koji ne umeš da lažeš, odgovori mi. Sa koliko si žena do sada spavao? Ni sa jednom. A zašto? Nisi želeo? Pa želim, ali ne mogu. Ne diže mi se. Jednostavno mi nestane i izgubi se. A kada je to bilo? S kojim si bio prvi put? Pa prvi put mi se to dogodilo sa Elzom. Ona je bila sobarica u kući mojih roditelja. Imao sam tada 19 godina. Ona me pozvala kod sebe u sobu i počela da me svlači, da me ljubi i mazi. I moj organ je zakazao. I onda je ona počela grohotom da se smeje. Joj, ta debela krava. Mrzim sve žene ovog sveta. Dobro, Adolfe, a šta misliš, šta osjećaš prema muškarcima? Mrzim i muškarce. Sve muškarce treba pobiti. Dobro, Elza? Kristina, šta mi možeš reći o njoj? Mrzim je, mrzim.
kažeš svi se. Oslobodi se svih misli koje plutaju u tvoj svesti i kaži mi sve na što pomisliš. Ptica, Ada. grob, leševi, požar, narednik, škola i stric, munja i konj, zmije i kanđe, lanci i vrata, ruka i glava, papir, kamion, krastavac, slađa, kosa, srušeni grad, srušeno stablo, srušena crkva, srušena kuća, srušena svinja, spaljena kokoska, spaljena žena, spaljene oči. Adolfe, vidi se u ruku, vidi se u ruku. Spaljena ruka. Ti spavaš, ti spavaš, ti spavaš. Ti spavaš. Adolfe, probudi se. Šta je bilo? A, ništa. Samo smo malo porazgovarali. O čemu? Pa, da, o djetinjstvu. Pričali ste mi kako niste volili da idete u školu i tako. A o Kristini? Jesi li pričao o njoj? Da. Da sam znao, ne bih vam dozvolio. Šta ste me pitali? Pa pitao sam vas da li je volite. I šta sam odgovorio? Pa da je mnogo volite. Pričajte mi još malo o tome kako ste upoznali Kristinu. Odmah sam bio neodoljiv. Drago mi je što smo se sada našli ovako u tome. Da najveći rešimo taj problem tvojega slučaja. Vi znači imate rešenje. O, da, i to vrlo jednostavno. Hoćete li nam ga danas saopštiti? Naravno, samo ako ste vas spremni. Hoćete da kažete ako Kristina pristane na lečenje? Lečenja u stvari uopšte nema. Samo mi nećete pripisati nikakvu terapiju. Mislim, nešto za Kristinu i njene probleme. Problema nema. Pa kako nema? Ima ih. Adolfe, ali neće biti ako vas dvoje odlučite da ih ne bude. Ne znam zašto govorite vas dvoje, kad je očigledno da je Kristina kriva za teškoće u koje smo zapali. Znam, kuca, ne. Mir, niko nije. Doktore Freud, ja sam muškarac na svom mjestu. Jer kako objasniti da u kontaktu sa drugim ženama nije bilo problema, a sa Kristinom ne ide? Znam, ali moj pokojnik je... Nijedno mi ne spominji! Pa nema potrebe da se svađate i da prebacujete krivicu s jednog na drugo, s jednog na drugo. Hoćemo od istine. Uspeh neće izostati. I... Slažete li se, jeli? Da. Drugo, želite? Da. Osjećate seksualnu privlačnost jednog prema drugom, je li tako? Ako je tako? I ne postoje nikakve medicinske ili fizičke prepreke da se taj odnos realizuje, je li tako? Pa tako je. Kuca. Činjenice! Nema prepreka, Nema. Na činjenice je i to da Kristina ima izvesnih seksualnih iskustava sa svojim pokojnim mužem dok je bio živ. Kakve sad veze s tim imaju bivšim? Čemu sad njega otkopavate? Samo utvrđujemo činjenično stanje po pitanju iskustva, nije tako? Pa tako je. A sada?
budite iskreni i priznajte. Vi nemate seksualnog iskustva. Maco, pa to je glupost, Maco. Pa ja sam bio s tolikim ženama. Adolfe, vi nemate seksualnog iskustva. To je činjenica. To je laž. Ko mi to rekao? Vi! Ja, nemoguće. Kad? Za vreme hipnoze. Zadaviću! Nemoj, Kuco, molim! Kuc! Priznajte se! Oj, kako možete? Želite da čiste? Pa naravno da želim! Onda priznajte! Ali ja tu nisam kriv. Sudbina je htjela da u životu sretnem samo problematične žene. Mogao si mi to odmah priznati. Eto, moj pokojnik mi prve večeri priznao da nema iskustva sa ženom. Samo nemojte bežati istine. Sve će biti u redu. Adolf nema seksualnog iskustva, ali zato ima jaku želju. Istina ima i iskustvo, a Boga mi. Samo jedan uslov da se to i realizuje. To je da oboje morate verovati u ono što vam ja govorim. Dakle, verujete mi? Ma verujem. Ali ja vi kucam. Pa mislim da vam ali ako ne uspijem, neću vam platiti ni jedan jedini pfening. Meni je dosta i nje, i seksa, i promašaja. Sedite! Abe... Večeras nemojte pokušavati. Prošetajte zajedno gradom, posjetite pozorište. A sutra, kada se probudite, posle doručka, raziđite se. Adolf neka šeta jednu stranu grada, a Kristina drugom. Pa drugom. A uveče, kada padne prvi mrak, oboje se zaputite prema vratima moje svoje sobe. Jedite bocu vina i jednu sveću. Uspeh neće izostati. Dobro, znači treba sve tako da uradimo i sve će biti u redu. Hvala vam, doktore. Molim viđenja. Kristina. Kristina. Doviđenja. Adolfe, vama moram da dam jedan muški savjet u 4 oka. Da. Sutra joj obavezno kupite cveće. I to je taj muški savjet. Da. Pa vi se šalite. O, ne. Pa zar će njoj cveće da pomogne? O, kako ne. Pa bit će mnogo nežnije nego i inače. Dobro, ako vi tako kažete, kupit ću ga. Iako je cveće u Beću 3 put skuplje nego u Minhenu. Ne znamo kako morate biti galant. Dobro. Ali u subotu oboje dođite da mi pričate kako je bilo.
Nadam se da će ovo biti naša najlepša noć. Kuca. Zašto? Verujem da će ona to i biti. Zašto kažeš nadam se? Zar ne veruješ? Pa naravno da verujem, A Maco. ipak si rekla nadam se. To! Nadam se. U stvari je bilo sinonim za želju. Ja Kuco istinski želim da ovo bude naša najlepša noć i verujem da će ona to i biti. Hoće. Samo ti moraš biti opuštena. Ne smiješ biti nervosna ljubavi, znaš? Ma! Kuc! Ma nisam ni nervozna, ni napeta. Co? Aco, opusti se kao da je sve najnormalnije. Hoću, Kuco! Ich habe ein Pianola, zu Hause mein Salon, ist
Pa doktor je rekao da upalimo sveću. Hoću da to radimo u mraku. A zar kuca lepše? U mraku! Ili nikako drugčije. Ljubavi. Opet duhažeš, kuco. Samo nemoj da vičeš. Samo se ti opusti, misli na nešto drugo, sve će biti u redu. Dobro. I šta sad? Treba da pričamo nešto onako romantično ili da ugasimo svetlo pa šta bude? Ti želiš, kuco. Moj najlakše reći kako god ti želiš, kuco. Zašto uvijek ja moram da odlučujem za oboje? Pa šta želiš da ti kažem? Želim da ti odlučiš hoćemo li sada ugasiti svetlo ili malo kasnije. Da ja odlučim. Da ti. Pa ugasimo ga sad. Misliš odmah? Ma odmah! A tebi se curi negdje, Kristina. Neko misli kad si već navalio. Što se mene tiče, možemo to i ovako. Ne. Biće po tvome. Samo se smiri. I opusti se. Hoćeš li se smiriti? Eto, mrak je. Mogu li da te slučam? Može. Kuco, možeš i ti mene? Šta? Pa da svučeš. Bolje ti to sama. Čekaj. Šta je? Zapio mi je. Ja ću ti pomoći, ja ću ti. Joj! Pokidala si ga! Šta? Rajspešnost! Pa glupača, znaš li koliko košta novi? Nisam namjerno. Jesi. Bože, večera se nećemo svađati. Nećemo se, kuco, svađati. Nećemo. Samo se ti smiri i opusti se. Smirena sam, ti se opusti. Ja sam smiren. Ja sam opušten. Sa mnom je sve u redu. A, sad. Da vidimo onog tvog. Da ga pomazim, da ga pomilujem. Mali, brzo će on da naraste. Brzo će se on podići samo da ga teta pomiluje. Kakva teta! Kakve gluposti upedoš! Pokušam da budem nečna. Sad će tebe, tvoja Kristina. Mali moj, sad ćeš da narasteš. Sad ćeš da ojačaš. Sad ćeš. Mali, voliš li ti moje prstiće? Voliš li ti moje milo? Jo, Bože, valjda ću sad. Mali. Bože, kako me iritiraš s tim tvojim glupostima. Ja sam sad pogrešila. Glupače, nemaš osjećaja.
Nemaš pojma, nemaš takta. Pokušala sam. Ništa ti nisi pokušala. Pojma nemaš. Kravo! Pa ti me nećeš. Kuco, ajde da se poljubimo, pa da pokušamo. Još jedan! Ne! Šta ti je? Bezosjećena si. Nemaš srca. Ne znaš šta je to ljubav, šta je to polno opštenje. Učinila sam sve što sam mogla. Svoga sam učinila. Ti si se mogao malo potruditi, znaš? Ja! Hoćem da kaže da sam ja kriv za tvoju nesmetnost. Pa ko drugi? Ti, Troja. Pa ti me brećeš. Ti si samu sebe uvredila. Ovo nam se događa zato što si ti pristala na odnos pre svetog braka. Moja savest se tome protivi, ali kurvama ništa nije sveto. Kako ti to razgovaraš sa mnom? Tako, ti si najobičnija Troja koja ne zaslužuje poštovanje. Si impotentna devica koja o ženama pojma ne... Roja, vidi, ti si kriva za sve. Ja ti plaćam. Hotel, granu, Ti impotentna! operu, operu. Trošiš mu. Šta si? Rekla da sam ja? Impotentna devica. S nama je gotovo. Još večeras se vraćam za Minhen. Osim, ako me ne zamoliš za oproštaj. Ja tebe ne mogu da oproštam. Da ti mene, jer si me nazvala. Impotentnom devica? Što je gnusna laž. Zbog čega si zaslužila da ti iskopam oči. Adolfe! Kaži. Me nosiš. What the boys in the back room will have, and tell them I'm having the same. Don't see what the boys in the back room will have, and listen to your voices singing. When I die, don't spend my money on flowers in my picture in a frame. Just see what the boys in the back room will have, and tell them my flight, and tell them my cry, and tell them I died of the same. And when I die, go buy a casket of silver with the candles on a flame. Just see what the boys in the back room Slobodno! Učite! Sami ste, kao i ja. Mateo? O! Ja više nisam normalna šak. Otišao! Za Minhen! Još sinoć među nama je završena. A ja sam došla da vam se zahvalim i da vam platim
li da nam pomognete? Kako je bilo? A zašto? On je bio tako grub. Sve što se događa između muškarca i žene on doživljava kao pobedu i poraz. Ništa ne razume. Ali zar niste... U svemu sam vas poslušala. Ja sam radila... sve. Sve. A on je počeo da me vređa i optužuje. Ništa ne razume. Ništa! Ali zar niste pokušali da... Sve smo uradili, doktore. Sve smo uradili. Znam. Znate. Da. Ne znam. Ja mislim da sa mnom nešto nije u redu. Ne. Da sam bila dovoljno podsticajna, dovoljno ženstvena, pa valjda bi se i u njemu probudio muškarac. Ne bi. Kako ne bi? Ma ne bi. Kako ne bi? Ne, jer on nije sposoban da voli. On može da voli samo sebe. On nije sposoban za ljubav prema drugima. Znate li vi kako se osjeća žena kada njen muškarac ne uspe ni u 18. pokušaju? Pa ne znam, ali mogu da pretpostavim. Vi znate mnogo ljudima, doktore, ne znate kako žene doživljavaju život. Mi smo od lepšeg materijala, žene se lakše pokapaju, lakše se srozaju, razumete? Nemojte tako, evo, živite. 7 godina u prosjeku duže od nas. Pa to znači da duže i patimo od vas. Ja sam jednostavno uništena žena, uništena. Nemojte se optuživati. Sam pohabana, zgažena, žena koju nijedan muškarac nikada više neće voleti. 6 godina. 6 godina nisam doživjela ono. Svaka žena doživljava svaki dan. Više. Jednostavno ću se raspasti. Izgoreću na vatri svoje nemoći. Nemojte tako tragično. Nemoj pa lako je vama, nemojte. Jednostavno uništena žena. Odbačen, neupotrebljen predmet. Makaze, koji nikad nisu u škracu. Zaseka, britva, koja nije brijala lonac u kome se nije kuvalo. Ne preterujte. Pa nije preterivanje, pa nije to... A moje razočarenje je utoliko veće što ste mi vi lično obećali da ću ponovo biti srećna kao žena, da ću ponovo uživati u polnom životu. Tačno tako ste rekli. Ja sam zapisala. Evo ga, ja vam obećavam da ćete ponovo uživati u polnom životu. Ne biste baš mogla reći da ste učinili sve da to svoje obećanje ispunite. Ja priznajem da su to bile moje reči, ali morate znati da... Izgleda da su došla vremena kad poštena žena više ne može se osloni na nečernog muškarca. Mislim, nemojte se ljutiti, ne mislim ja to na vas lično, mislim, nego na sve muškarce, generalno. A o čemu kukati kad meni tako nema spasa? Uđene su i samoća i tuga, krnji život. Ponekad osjećam poželjni delić ženskog bića koji tako draga za ostacima svoga tela, za delovima koji ne dostaju. Žao mi je što to čujem. Osjećam sa vašim bolom. Niste vi krivi. Ne, ja sam kriv. Ja sam kriv da nisam stvari postavio onako kako sam ih postavio. Svega ovo nije bilo. Sam ja kriva. Bože, tako sam nesrećna. Tako sam
Osjećam ogromnu prazninu u sebi. Pogledajte, više nisam normalna žena. Glupost. Glupost. Ne stvarno tako mislite. Prišli biste prekidaču, ugasili svetlo i dokazali da govorite istinu. I samo Ja bih to vrlo rado uradio da vi niste moj pacijent. ja uopšte nisam vaš pacijent. Uopšte nisam pacijent. Ja sam sad bivša devojka, vaša bivši pacijenta, dakle profesionalni tebe kada vas nema. Nema. Osim, ako i vi, Adolf, ne možete. Ajde, molim vas. Pa ja sam još u punoj snazi. Ne verujem. Ne verujete mi? Hoćete li da proverite? Imam se zadovoljstvo. Da mi niste izazvali. Pa mi želo da pomislite kako sam vas iskoristio. Zašto? Možda je bolje da još malo pričekamo. Znate li ste Platon govorio svojim učenicima? Pustite sad Platona i njegove teorije. Dosta smo pričali, doktore.